Moja kola. Ne. Moja kola. To je moja kola. Moja kola. Ne. Moja kola. To je moja kola. Moja kola. Ne. Moja kola. Ovaj mali ima previše kola. Uzet ću malo za sebe. Već sam uzela jedan, sad idem da uzmem još. What? Ko je to bio? Ko je to bio? Gdje su ti kola, Dami? Mali nema pojma, uzet ću još kola. Ovo je sasvim dovoljno kola. Vreme je da pobegnem ovim malim. Kaži mali, nećeš me sprečiti. Litija. Hallå, mi.
Ovaj mali misli da sam odustala. Nema šanse, vratit ću se ja po njegova kola. Ha ha ha. Drugari, hvala vam što ste gledali ovaj video. I naravno, ako vam se video dopada, ne zaboravite da ga lajkujete i da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se opet, ćao!